lakrdi od ovoga. Ali i tako mora. Ja sam doktor, ti kao još jednom svoju pjesmu, svoju seru, odatim. Tako je. Ti ja Simo večer, da budeš tamo DJ. Pa sad tebi mešam u pevanje. Sad tebi mešam u pevanje. Sam ja tebi rekao, Mića, nisi dobro otpev ovo, nisi dobro otpev ono. Ili ti možeš, ti ne možeš. Seri pravim, ja ne pišem. Jel smo mi tim, čoveče, stiglo pismo, tim. Ja sam komandant tima, ne tim. Gde piše to? Pa šta znao, ti si pevač. Jel se ja mešam kako ti možeš otpevaš ili ne možeš? Ti si tu samo pratjeća priča na sceni. Jel se ja tebi mešam, jel ti otpevo loše ili dobro? Ti si tu scenografija. Jel sam te pitao oko pevanja, bilo šta? Ja odlučujem ko će da bude. Ti si pevač, mi smo tim. Ja imam svoje mišljenje i svoj doprinos. Ti reci svoje mišljenje. Tako je. Moje mišljenje je da to očaj. Imao si mišljenje dva dana, super. Očaj. I onda si pola sata... Kao što ono kad si rekao kad smo pevali u svoju pesmu, ono kad smo nastupali ja, ti, Anđelo, Mina i Marko i Divna, ti si rekao tako ćemo, mi se pojavili, ono bilo očaj, očaj, ali ti si rekao tvoja pesma, ja ispoštovo sve što si rekao, sam mislio kad smo plesali na Bini Mlatilice. 100% sve što si rekao, ja ste ispoštovo. Sada kad je stiglo pismo da smo mi tim, ja, ti i Goca, ja imam pravo da kažem svoje mišljenje i nešto što se meni sviđa ili ne sviđa. Ona žena, ako misli da treba... Ja ti kažem kako mijenjaš mišljenje poslije dva dana, a vidio ste si se prvi put, a nisi zna. Ona pokazala se da mi je sluta si se sobi. Očaj. Ona pokazala 100 puta po rame. I sad kao Bane zdrožen. Čovjek bio drugi na Euroviziji, da te predstavljamo njegovu pesmu sa lakrdijom. Sramotimo pesmu i čoveka. Voli me, kurac. Koga